baciti opet sam... Ne. Boring! Govori veliki brat. Mirjana je u sredu nominovala troje ukućana. Međutim, ono što niste znali, jeste da je Mirjana dobila mogućnost i da zaštiti troje ukućana od ovonedeljnih nominacija. Mirjana, ustani. Šta se zaštiti? Mirjana, sada možeš da kažeš pred svima koje ukućane si odlučila da spaseš i zašto. Prvo sam odlučila da spasem Miku i Gibu iz razloga što su mi oni od samoga početka najveća moralna podrška u ovoj kući. Jako dobro se slažem s njima. Tokom ove sedmice u mom zadatku su bili više nego korekt. Volim ih puno i tako. Druga osoba koju sam odlučila da zaštitim je osoba koja mene jako čini sretnom, a to je Rade. Hvala. Iz razloga što ja volim da plešem uz njegovu muziku, što ga gotivim, što volim njegove izvale, provale i sve ostalo. I tako sve. Treća osoba, ali ne i najmanje bitna, sam naravno ja. A sebe sam odlučila da zaštitim iz razloga što najviše volim sebe i što mislim da sam ekstra lik i što volim da se zezam, da pravim šou i volim tako sve, svašta.